Sa Milanom sam dosta pričao na ovu temu. U jednom delu svoje trenerske karijere sam i bio direktor škole u Voždovcu i uspeli smo da dignemo školu na viši nivo. Iz tog vremena mi je ostalo onako jako upečatljivo da je sistem jako bitan. I Milan je imao još više iskustva, još i više radio sa decom i ja znam da je bilo kakav sistem bolji od nikakvog sistema i sigurno će dati neki rezultat. Ovde je sve složeno kako treba, videli ste i sami, da se ne razumete mnogo u fudbal, vidite neku liniju i strukturu treninga koji ide od najmlađih selekcija do prvog tima. U ovom momentu kao šef stručnog štaba mogu da kažem da u seniorskom fudbalu nema mnogo vremena. Ukoliko igrač nije dovoljno i adekvatno i na vreme razvijen i obučen, on praktično u modernom fudbalu nema šta da traži. Direktno u vezi sa tehnikom, ukoliko nije prošao tih hiljade i hiljade dodira s loptom, on neće biti na nivou dovoljnom da igra ozbiljan fudbal. I to je prosto, ljudi mnogo mistifikuju stvari i veruju da mi imamo neke čarobne moći, da od bilo kojeg igrača možemo da napravimo ozbiljnog igrača, ozbiljnog takmičara, ukoliko nije prošao na vreme ove stvari, to je jako, jako teško i praktično je da se ne lažemo, nemoguće je prosto. Iz tog razloga, jedan ozbiljan klub sa velikom fudbalskom tradicijom, kakav je Radnički iz Pirota, je napravio ovaj iskorak i to sigurno će doneti određene rezultate u narednom periodu. Znate i sami, svaki sistem čine ljudi, ukoliko ljudi nisu adekvatni, ukoliko nisu obučeni, onda i najbolji sistem na svetu neće funkcionisati. Ja mogu da pričam iz iskustva sa Radom, sa Bratislavom Savićem, koga od prvog dana imamo u stručnom štabu, apsolutno obučen, kompetentan trener koji ima odličnu energiju, koji već praktično kao nekakav početnik radi sa seniorima i sigurno ako je on reprezent škole, onda mogu da kažem da sam optimista i da i ostali treneri koji su, verujem, na istom nivou ili na približnom, da će napraviti pod instrukcijama Milanovim i ovim načinom rada, da će u dobrom pravcu usmeriti decu i da ćemo sigurno u nekom narednom periodu u prvom timu imati, možda ja neću dočekati te igrače, ali sigurno da će prvi tim Radničkog dočekati kvalitetne igrače. I verujem da je to i poenta cele ove priče. Jer meni je trenutno veliko zadovoljstvo da 4 igrača su sada u prvom timu i znate i sami, igrači koji su ponekli u jednom klubu u školi nose određenu i motivaciju, energiju i taj takmičarski duh koji jedan ozbiljan klub mora da ima.